Lutajuća kamera ponovo za petama našim zvezdama. Krenuli smo put Rakovice, tačnije do Petlovog brda. Sva sreća, nismo naišli na Ljubišu Samrđića. Da, policajca s Petlovog brda. Nego smo naišli na... Epa, ovo je Biljana Jeftić. Jeste, ovo je Biljana Jeftić. Gde ona krenula na kupovinu? Izgleda. Da ih pratimo, ja. Pa ide pešaka, ne možda leko. Po tabloidima svakodnevno čitamo da su naše zvezde ovakve, onakve, pre svega razmažene. A što očigledno ne važi za Bilju, koja se ne libi da sa svojim dvotočkašem od Cegera svakodnevno ide u kupovinu. E, a da vidimo gde će ovog puta. U, evo, evo. E, pa ovo je pijaca, bre. Da. Uh, ona u jedan sat ide na pijac, a? I da vidimo šta gospođa Ilić voli da pazari na pijaci. E, izgleda je danas primarno cveće, to jest biljke. E, da, sad znamo što se zove Biljana. Da. A mogla je da se zove i Jorgovanka, čim voli Jorgovane. Ma jok, to imaju na silu otela Jorgovanka Tabaković. A što misliš da je na silu? E, pa šta misliš, to se preziva Tabaković. Tabava. Toliko o poreklima imena i prezimena, da se vratimo Bilji. A izgleda je danas sve u znaku gesla u zdravom telu, zdrav duh. Ali Đoša se ne bi složio sa ovim. Što Đoša je? Pa, njegova verzija glasi u zdravom teletu zdrav duh je. Kakve crne jabuke, čoveče. E, a nakon vitamina valja se i osvežiti. E, mislim da bi sladoled bio pomeri. Pomeri bio, pomeri poklopac. E, izgleda je to to. Obično žene zaglave u kupovini, ali Bilja izgleda zna uvek šta hoće. E, što li je nosilo ovaj Ceger kad skoro ništa nije stavilo u njega? A ono da se hvali po kraju da ima položenu C kategoriju, znaš. Otko znaš da je C kategorija? Pa C Ceger, razumeš me, Ceger. A, zanimljiva moć za pažanje, kolega, ali zapazi da nam je Bilja pobegla. U, aj tu za njom, trči. Pazi, Bilja, ona kola, e. Baci pogled. A, nema šta, pažljiva je. Nego kad je već spomenula kolo, ajmo kolima. Sigurno je krenula kući, nadamo se da je tamo čeka Aca.